Probi. Partner samo drži blokirni, ne stigne ništa da uradi, nego vi uđete ovom. Sada će partner pokušati da uradi kratak šomenuči, znači kako budete prilazili, partner će probati da uradi kratak šomenuči, znači po meni, a vi morate da uradite to. Znači, ti pokušaš da uradiš kratak šomenuči i vi morate da presretnete, da stignete pre. Idemo nazad, jedan, dva, kratak šomenuči i ovo. Znači, vi morate tako se sklonite sa linije napada da ovo prođe pored vas. To jest, ako treba, može da vam zakače ruku, ali vi ste ubili. To je bolje da vas samo rani, a ona je tamo da bude gotov, nego da vas on ubi. Znači, ja ću da krenem kratak šome nuče, ti ću da probaš da podvučeš pod moju ruku. Znači, ja mogu da ovo sklonim i da blokiram. Znači, razumete, jel? Znači, kad ja krenem šome nuče, on krene ovamo, ja odem blokirom u stranu, zaštitim svoju ruku i dođem do ove pozicije. A sad ćete probati, znači, ovako, da odbijete partnera u blokiru. Okay.